Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Život je lep. Mnogo lepše nego što ste zaslužili. Uživajte u životu kada ste već imali sreće da se rodite, napisao je Duško Radović. U večerašnjoj emisiji slušat ćemo dobru muziku, pričati o medenjacima, slatkišima, prirodnoj kozmetici. Kako biste upoznali život, morate mnogo voleti. Ovo je naše 196. druženje. Dobrodošli. Unikatni predmeti i materijali. Raspevani surčinac. Najlepše stvari u životu su slatke. Prirodna kozmetika. Životne priče i sudbine. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Ja sam Žarko Stepanov. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Zorica Janković, poštovani gledalci moji, vaša gošća, zanimljivi radovi i sve njenih ruku delo. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Dolazite mi iz Beograda. Da. Je li ima nešto specijalno da volite da radite ili recimo krenete pa eto da budu rukavice ili narukvica? Ja sve volim da radim što se rukama radi, što se tiče umetnosti. Nemam neki pravac poseban. Jednostavno kako dođe inspiracija, tako radim. Da li je to nakit, da li su to slike. Jednostavno, šta izađe iz mašte, iz glave, eto to radim. Hoćemo da krenemo od ove interesantne slike. Možemo, da. Šta je to? To je slika urađena od polimerne gline. Sa raznim... glinu? Sada može da se nabavi ovdje u Beogradu. Inače, kada sam ja počela pre 20 kusur godina, meni je stizala glina iz Beča. To je sada naša, ili tako? Srpska glina? Ne. A ne? Ne. Nema ne, moje? Ne, aha, ne, aha. Ne. Uvozi bolja se. Bolja je to? To je polimerna glina u stvari. To tako se zove. Polimerna masa za modeliranje. Pa onda ova slika baš nije jeftina. Pa nije. Obzirom da je nije. Materijal... Da. Mora da se uvezi. Jeste, materijal je skup, uvozni. Ja ga oblikujem onako kako zamislim, napravim skicu i po toj skici uradim sliku. S tim što može da se, ja sam na ovoj slici konkretno dodavala neke metalne elemente i... Što vam je bila inspiracija? Ja volim da radim. Kada ste tu sliku radili? Se zeđate? Pa sećam se, vratila sam se sa godišnjeg odmora, možda Kotor, stari grad, pa ostavilo je. Na Crnogorskom primorju. Eto, lepe morate kotor, da odete, lepe divan. Lepe Kotor, sećam se, kao dete. Ovdje vidimo i narukvice. Da, to je jedan mali deo nakita. Ja, nažalost, nisam mogla da vam donesem ostatak stvari, ali eto, to su narukvice koje su sad onako aktuelne i mislim da će proleće i leto baš da bude pravo vreme za njih, da. Jer sad se neki džipsi fazon biće aktualan, da. Jel dođu žene pa kažu od toliko narukvica koje imate, one bi baš nešto
što tu nema. Dođu, da, da. I onda vi to napravite? Napravim, mada u principu ja ne volim da radim po poručbini. Ja radim ono što ja volim, što se meni dopadne. I za sad imam dosta posla. Dopada se ženama to što kutija koju gledalci vide sada u kadru nije dovršena. Mi ne znamo da nije dovršena, ali je ovdje, ili tako? Da. Sa strane još treba da se oblikuje i kutija radite? Da. Ja sam kupila sam tu kutiju da uradim dekupaž neki. Međutim, eto, pošto ništa ne planiram, kako ću i šta ću da radim, došla sam jednostavno samo, tako se nametnulo, da uzmem boje i četkicu i da krenem da je oslikavam. Prvo sam mislila da ću raditi samo poklopac, ali onda sam krenula da radim i stranice, a pošto je jako, jako sve to sitno, baš puno vremena treba da se uradi. Nekada, u nekadašnje vreme, žena se nije mogla zamisliti modni detalj, bile su rukavice. Da. Ili zato rukavice vraćaju ponovo kao modni detalj? Pa posljednjih par godina su one aktuelne. Hoćete da stavite jedne da vidimo kako? Hoću. Hoćete ovo bez prstiju ili... Pravite, znači, i rukavice bez prstiju? Da. Toga treba nešto. One su zgodne za vožnju, za... Eto. Slobodni su prsti, može svašta da se radi, a efektne su. Mogu da budu za večerni izlazak, mogu. I ove druge, to mislim, mogu isto za izlaske, nisu mi nekako onako debela za zimu, nego mogu sad pa za proleće. One su tople, da. Mogu one da se nose i zimi. Da. A kao detalj su jako bitne, mislim, baš onako mogu da ceo styling da podignu na jedan viši nivo. Gledalci, mogu da podsjetite vašu Facebook stranicu, da. Mogu da vam pišu na ateljezoje@yahoo.com. Jel vas nešto pitaju, jel traže nešto da ih posavetujete, da pitaju za cenu ili već šta? Pitaju za cenu, hvale radove. E, to je lepo. Da. Predlažu možda nešto da napravite? Za sad niko ništa ne predlaže. Ali, znači, dopada ali im se ono što dopade, vide da kupe. Da, dopada im se, komentarišu i... Tako, u ostalom, vidjeli ste i vi moju Facebook stranicu, pa vidite komentare. Jeste, negde uskoro možemo da vas posetimo, pogledamo? Da, ja bih želela da kažem da Atelje Zoja se ne bavi, ja se bavim naravno svim ovim kreativnim stvarima, ali od pre 4 godine sam počela da okupljam oko sebe ostale kreativne ljude koji također rade različite stvari, od pravljenja sapuna, izrade unikatnih komada garderobe i tako. Biće vama posla. Da. Biće mi drago, naravno. Tako da organizujem izložbe. Evo, mogu da kažem da će sada od 11. do 14. biti izložba u Tržnom centru Stadion povodom Dana zaljubljenih. I u martu ću organizovati 2 izložbe. Jednu u Cepterovoj zgradi, to je ugao Masarikove i Resavske ulice, za starije sugrađane, stara zgrada Kluza. To je baš preko puta SKC-a. To je 10 dana, od 1. do 10. mogu da dođu da pogledaju, da kupe damama neki lep poklon. A druga izložba je isto Tržni centar Stadion, od 4. do 8. marta. Doći ćemo. Zorice, hvala što ste bili moja gošća. Prijatelji naši emisiji vas pozdravljaju. Hvala i vama. Budite vredni, kreativni, a mi ćemo se propratiti. Uvek, na Facebooku. Ja želim vama da poklonim jedan. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala takođe. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Da, poštovani gledalci, tako je bilo na takmičenju Zvezda Granda. Tako je Boško Nikolić pevao. Dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Čuli smo Dejana Matića, Dozvala za ljubav, pevao si i Savo Radosinovića, Ti si žena koja ludo voli. Jesi sam birao pesmu ili ti je neko predlagao? Pa, u suštini sam, ali dosta mi je pomogao moj profesor kako ga inače idem na časove pevanja, gospodin Zahar, i tako da uz njegovu pomoć sam. Kad smo kod Zahara, puno ga pozdravljamo, je zahtevan Zahar, on toliko toga ima iza sebe, toliko je hitova napisao, da. Još uvijek radi. Da, jeste i jeste zahtevanja, ali sve to što traži, to tako treba i...
Hoćeš da naučiš violinu da sviraš ili samo pevanje? Pa nisam planirao za sad samo pevanje. Pošto lepo, Zahar lepo i svira. Da. Je violinu. 20. je godina i s očina mi dolaziš, građevinsku školu si tako završio. Tako je, srednju građevinsku školu nema sam nešto završio. Veze. ali ipak planiram da se bavim mojim poslom i u stvari to je neka moja želja. Sad ćemo vidjeti da će mi se to ispuniti, da se bavim pevanjem. I... Lepo pevaš, lepo te je slušati kako lepo pevaš. Žiri te je podržao, izuzetno su bili jedinstveni i kad je jedna i druga pesma u pitanju, bez razmišljanja. Jedino je kritika bila koja? Pa dobro, za moju kilažu. Jel razmišljaš o tome da hleb, evo ja ti savjetujem, hleb izbaci i bit ćeš koma neke? Pa naravno, pokušat ću i to je da kažem neki manji problem, ali... Ima li posla, se radi... Ima sad najviše te privatne proslave, što se kaže tezge. Imaš neki svoj band, kafić. Pa sad trenutno nemam neki svoj band. Dobro, dovoljno ti klavijaturista, recimo, ili harmonikaš ili... Da, ali u principu radim sa dosta ljudi, tako da nisam nešto vezan za nekog posebno, ali... Koliko sam razumeo, na ujaka si talentovan, tako je mama rekla. Na... Pa tako je mama rekla, da. Ili je li još neko peva? Pa ne, samo taj ujak, to jest mami rođeni brat je bio pevač i onda kažu da sam njega talentovan. Šta voliš još da pevaš? Evo, mislim, odabrao si Matića i Savrada Sinovića. Sve voliš da pevaš? Pa to je nešto, Sašo Matića, na primjer, mnogo volim da pevam. On mi je neki, da kažem, neki uzor, ali u suštini volim sve da pevam. Sve što je lepo, to volim, tako da... Nisi imao tremu ili si te ove što sakrio? Koliko sam ja primetio, lepo si tamo stao, počeo da pevaš i lepo otpevao. Imao sam veliku tremu. Imao si tremu. Imao sam veliku tremu. A sve to lepo ti, to je jako interesantno, sve to lepo ti uvežbaš, spremiš se, dođeš tamo i onda... Da nije bilo treme, ne verujem da bi baš to sve tako ispalo. Ovako je bilo ali treme ne drhtiti onda... glas, ne drhtiti ruka, mikrofon je tu gde je, mislim, nema tu, mislim, nismo primetili, ja nisam primetio. To ne znam ni ja kako sam izveo, ali... ali si dobro izveo. Ajde, neka bude da je sve ispalo. I se družiš sa ostalim zvezdama Grande, si sa nekim da, u kontaktu? Da, ostao sam sa par njih u kontaktu. Vi satima tamo čekate dok ne dođete na binu. Da, još sam ja bio posljednji tog dana, od 26, ja sam bio 26, tako to da se... To se satima snima. Malo i koncentracija. Da, ali kada dođe do tog trenutka, ja sam bio sam onako malo nabeđen tamo kad sam došao, pun sebe, ma rekao šta sad ću ja to da. Međutim, kad je došlo jedno, dva kandidata pre mene, tu je... Oni se vrate među vas, ili tako, sa scene i onda kažu ovako je bilo, onako je bilo, oni napričaju sve i svašta. Da. I onda ti treba da izađeš na scenu. Čak su me šminkali više puta, pošto sam se toliko preznojavao te treme da nisam mogao da... Ali dobro, u suštini, eto, nadao sam se najbolje. Savjetujemo tvojim mlađim kolegama koji razmišljaju šta bi, kako bi, da dođu i da pokušaju i da otpevaju. Ma naravno. Pa sad da će proći, neće proći, to je već... Druga stvar. To je nešto što treba doživjeti, eto, pogotovo ako je nekom san, na primjer, kao meni, da. Šta ti u tom trenutku? U glavi? Pesma ide, refren ide, pa... Druga pesma, pa nikada se završi. Pa kad stojite tamo ispred te scene, tu onda razmišljate šta ću, kako ću. Međutim, kad izađete tamo, onda sve prestaje više, ne znate gdje se nalazite i... Onda to sve samo krene, pa kako bude. Dok Popović ne kaže, završio si zdravo. Da. Onda kad završi pesma, onda jedva čekate da prođe oni komentari. Samo da izađete iza scene da vidite, da saberete utiske. Dobro, Boško, drago mi da smo se upoznali. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Želim ti puno uspeha. I dobro, vredi se pojaviti, pa onda nekako... Naravno. Kad si zvezda grande, onda imaš tamo i... Naravno. Pojavljivanje na YouTube-u i gledaju te i prate te. Tako je. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vam. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Slavica Đukić-Dejanović. Poštovani gledalci, pred nama je Sveti Trifun ili Dan Svetog Valentina ili ti Dan zaljubljenih. Pa ako želite nekoj dragoj osobi nešto lepo da poklonite, zašto to ne bi bilo neko srce ili nešto slatko? Moja je vaša gošća Danijela Pekez iz Batajnice, torte kolači. Batajnice, dobro mi došli. Hvala, bolje bi vas našli. Ovo je sve ruku vas i vaše sestre. Dragane, kako ste došli na ideju uopšte da ovako nešto napravite? Pa sve je krenulo spontano iz naše kuhinje. Pošto smo se donekle ostvarile kao majke,
Onda smo našoj deci prvo kreirale rođendane i ispunjavale njima njihove željice. Naravno, uz malo truda, mašte. Ti dani su im bili jako lepi i ostajali im u sećanju. I sve tako krenulo, te neke pohvale, pozitivne kritike. Samo su nam dale vetar u leđe da počnemo danas da radimo. Dobro, i onda roditelji kada su dolazili na te vaše rođendane ili već gde, onda su se ovo videle, pa su se raspitale i saznale da vi to radite. Tako je. Šta sve radite? Pa, naša... Ovo je samo jedan mali deo onoga što radim, vi radite. Tako je. Naša firmica, ja je još uvek zovem firmica, kod nas bukvalno može da se nađe sve na jednom mestu. Radimo dekoraciju balonima, torte, kolačiće, kao što vidite, popkejk, onda cupcake, medenjake. Tu su pinjate, koji su sastavni deo sada zabave. I mogu reći da posle torte nekako je to najzabavniji deo kod dece. One su, eto, igračke napravljene od papirne smese koje su ukrašene i pune se slatkišima i konfetama. I tako što dece to razbijaju ukrašenim štapom, to donekle izaziva pravo zadovoljstvo za njih. Dobro. Je li ide nešto bolje od drugog ili se to sve dogovarate sa roditeljima? Šta će sve da se deca posluže? Pa najbitnije je da roditelji otprilike znaju šta žele tog dana. Eventualno da nama daju neku temu. Da li je to neki crtani određeni crtani junak. A kad bi nas pustili mašti na volju, onda bi to već izgledalo mnogo bolje. Jer se to desi? Pa desi se. Desi se i onda je tu već dolazi do naše kreativnosti. Pustim ja vas na volju, ali kasnije račun kada dođe, da mi ta volja se ne obije o glavu. Ne. Jer se dogovaramo oko cene. Dogovaramo se oko svega. Izlazimo u susret apsolutno za sve. Uglavnom, i tu smo i da pitamo koja je suma koja će se potrošiti tog dana. Tako, je, da. Tako da u skladu sa time se nekako i ubacimo sve, da to sve bude kako treba tog dana, a da ipak financijski ne budemo baš puno potrošeni. Evo vaš slogan, mi ćemo vaše veselje učiniti nezaboravnim. I zaista, deca, to pamti, sećaju se. Sećaju se i tekako i deca koja dođu na rođendan i pogledaju, ja uvek kažem da su deca najbolja reklama. Žele to i da vide i na svoj rođendan. Jako malo je potrebno da dete bude srećno. Ne moraju to uvek biti neke skupe stvari, dovoljno je sitnica, ali taj dan će biti lep za njega i bit će uspomen. Dobro, pred nama je i taj dan, famozni dan. Taj čuveni dan. Taj zaljubljeni, i ko nije, taj se zaljubi tog 14. i to je lepo. Možemo isto tako nešto da poklonimo, evo te vidimo. Da, ima sve i svašta. Može, naravno. Crveno to je, sreću na radost. Da, ovo je tako i napravljeno, nešto sve za ljubav. Od dekoracije koje ovde vidimo i naravno ima i cvetni aranžmani isto od balona koji se prave. To... Ovi sladoledi, je li to samo za ukras ili to može i da se jede? To se jede. Sve je napravljeno od čokolade, keksa, unutra su bombonice, kao iznenađenje u tom kornetu. Sve je jestivo i ja mislim da je jako ukusno. U to ćemo morati da se uverimo. Naravno. Ovo su neke lizalice ili tako? Šta je to? Ovo je pop cake. To su sada... To je nešto moderno. To u moje vreme nije bilo, ali dobro. Sve je nešto novo. Na štapiću. Evo, radi se u svim bojama. Mi smo izabrali ove boje danas. Kao dekoracija je jako bitna. Tako da... Dekoracija balonima? I dekoracija balonima i dekoracija samih kolača. Ovo izgleda kao mala tortica, da? Tu je još i dečji šampanjac, tu su torte, evo tu je i dekoracija balonima. Pretpostavljam da roditelji budu zadovoljni, a deca to da ne pričamo, pa onda opet dođu. Naravno. I opet vas pozovu. Naravno, i to je zadovoljstvo je kada više puta radimo kod istih ljudi. I donekle, sve, mi imamo izložbeni prostor u Batajnici, gde mogu da vide u Batajnici, u Majke Jugovića 7, tu nam je radionica, naš izložbeni prostor. Inače, mogu sve da vide na Facebook stranici Danijela Rođendani
i tako... A čekajte, Dragane nema, što niste Danijela i Dragana rođendani, nego samo jedna? Dragana nije htjela. Dobro. 061-2542-070. Danijela rođendan je Facebook stranica. Kogod voli, neka izvoli. Hvala lepo, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala. A ja sad ne znam šta ću pre da probam. Moram nešto da probam. Ne znam, vi ćete sve probati. Sve dijetalno i sve, meni odgovor, ja sam na dijeti, ali pa dobro, dobro dijetalno baš i nije. Ima malo šećera, ali malo dobro. Šećera, ima malo šećera. Malo šećera. Ovo je poklon za vas, izvolite. Hvala lepo, medenjaci. Želim vam puno uspeha, pozdravite Draganu i dođite mi opet. Hoću, hvala. Obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. Poštovani gledalci, u narednim minutima o proizvodima za negu lica i tela, moja vaša gošća Verica Jović i firma Ora i zdravlje. Dobro mi došli. Hvala lijepo na pozivu. Dolazite mi iz Novog Sada. I ovo sve, vidim, sve što vidimo u kadru i što ćemo vidjeti, to što pričate, sve je prirodno, što je vrlo bitno. Tako je. Svi proizvodi su rađeni na bazi etarskih ulja i biljnih ulja koje su potpuno prirodne. Većinu ulja kupujemo ovdje, znači od domaćih proizvođača. U stvari ideja nam je bila da proizvodi nekako budu domaći, osim ulja koja nisu dostupna kod nas, poput jojobe, argana i tako stvari, koje prosto te biljke ne rastu kod nas. Sve bukvalno što ide u proizvode je potpuno prirodno i naša koža to lako apsorbuje i lepo reaguje na to. Jedina razlika između komercijalnih proizvoda i proizvoda na prirodnoj bazi jeste što nema tako veliku brzinu delovanja. Znači, za neke stvari nam treba, recimo, 3 puta više vremena, ali bar to uradimo onako potpuno prirodno, bez ikakvih propratnih efekata. Evo da mi kažete šta sve proizvodite. Pa ono što je najinteresantnije za svakodnevnu upotrebu jesu paste za zube. Kod nas se koristi, imamo ih i na bazi gline, ima ih i na bazi sode bikarbone. Sode bikarbone i glina u oba slučaju su abrazivi, pošto ono što pere zube jesu abrazivi u pastama za zube. Ovdje su znači potpuno prirodni abrazivi, jako lepo očiste zube, čitav dan budu čisti, to je osnovna poenta. S tim što soda bikarbona ima dodatan efekat, a to je da izbeljuje zube. Znači, one površinske kamence koje stvaraju žute naslage se redovno upotrebom skidaju. Rade su nekoliko ukusa, mirisa, karamfilić, cimet, nana, odnosno mint, pepermint, eukaliptus, naranđa, a po posebnim željama dodajemo i propolis, i to mleveni propolis, koji sprečava krvarenje desni. A to je danas veliki problem mnogim ljudima. Znači, u bilo kojoj od pasta može da se doda i propolis. Dobro. Ostali proizvodi? Pored toga, sad smo počeli kolekciju prirodnih balzama za usta. Kod nas je to poznato kao Labelom, a da je to Nivein brand, pa onda ne vredi tako da ga zovemo. Radi se od limuna, vanile, mint, naranđa, eukaliptus i kombinacija čokolada i cimet. Isto su potpuno prirodni, imaju samo 3 sastojka koja možete bukvalno i samim tim sastojcima pojedinačno negovati usta. E sad, ova kombinacija se pokazala kao idealna za upotrebu i mislim da smo odabrali lepe mirise i ukuse za svakog po nešto da može da naći. Sad će u pripremi nova kolekcija baby balzama. Znači, balzama koji će biti za decu bez veštačkih aroma, bez parabena, znači bez konzervana, sa nešto što bukvalno može i najmanje dete od 2-3 godine. Da koristi bez ikakvih posljedica. Imate i serume protiv akni? Serum protiv akni je nešto što je nastalo kod nas u kući. U stvari, moj najstariji sin je stigao u pubertet, pa su počele bubuljice. Da ne bismo koristili sve neke preparate za koje u stvari ne znamo šta se unutra nalazi, ja sam njemu napravila jedan potpuno prirodan serum koji je na bazi biljnih i etarskih ulja. Jedino što je kod njega zahtev da se koristi 2 do 3 puta na dan. U tom slučaju deluje vrlo brzo, u roku od 2 do 3 dana se bubuljice isuše i kažemo prednosti. A koji je sastav? Šta sastav su etarska ulja nane, žalfije i ruzmarina i nosač je bazično ulje, kombinacija jojobe i susama, pošto oni jako brzo ulaze u kožu, tako da vrlo brzo unesu te etarska ulja i ona brzo mogu da deluje i da saniraju problem.
kada kupujemo nešto, obično ne možemo ni čak ni da pročitamo ni sastav, a o datumu da ne pričamo. Evo ovde kod nas lepo ima. I imate datum. Da je 2016. godine, jeste. Serijski broj. Jeste, sve smo radili, imate uputstvo, ima sastav, kontrola se radi na Tehnološkom fakultetu u Novom Sadu, znači sve proizvode koje uradimo prekontrolišemo, eto, zbog bezbednosti kupaca da znaju da kupuju nešto što je provereno i što je 100% urađeno onako kako treba. Anticelulit? Anticelulit gel je opet nastao po potrebama jednog salona, odnosno klinike na Čigoti, koja nas je kontaktirala da bismo, želeli su da imaju potpuno prirodan proizvod, pošto reklamiraju, jel tako, zdrav život, mršavljenje na zdrav način i tako dalje. I onda smo radili anticelulit gel po njihovom zahtevu i pokazao se jako dobar. Tako da smo nastavili da ga radimo i za prodaju, znači za široku potrošnju. Može da se koristi u kombinaciji sa uljem i u kombinaciji sa losionom. Mada je dovoljan i samo on da se koristi. Obično ide period, april, maj, i on je priprema za more. Tad su najinteresantni. Dobro. Ovo? Serum sa vitaminom C. Pošto mi radimo i kreme za lice, ovaj serum služi, skida se samo poklopac za... Da, hoću da ga pomirišim. Pa na bazi, na limun miriši, pošto limun, je sa vitaminom C, da. On služi da pospeši delovanje krema. Znači, naprska se na ovaj umiveno lice, malo pecka, taj prva reakcija je, ali samo je peckanje zbog prenosa u koži. Znači, nije iritantna reakcija. On se koristi 2 do 3 puta nedeljno, a ubrzava unos kreme, odnosno tih hranljivih sastojaka kroz kožu lica. Jako interesantan proizvod, mislim da ga kod nas nema uopšte, da ga niko ne radi, to su neki mali farmaceutski trikovi, ali sam ih ja iskoristila iz nekih komercijalnih proizvoda, primenila čist prirodan vitamin C sa istim efektom. Serume mogu svi da koriste? Naravno, dece, serumi su, stariji... tako je, serumi su, da kažem, nastali kao ideja za ovaj tinejdžere, ali naravno da mogu svi. To što gledate je ulje za skidanje šminke. Za sada nemamo, pripremo smo se za neku proizvodnju šminke koja će biti komercijalna, ali na prirodnoj bazi, znači dekorativne kozmetike. Za sad sam uradila ulje za skidanje šminke koje skida su i vodootpornu šminku. To je kombinacija 4 ulja koja svaki ima neki svoj zadatak šta treba da uradi i skida i vodootpornu šminku potpuno bezbedno, znači opet bez parabena, bez konzervanasa, bez hemijskih sastojaka. Gledalci mogu da posete i vašu Facebook stranicu, tako je tako? Tako je, imamo u pripremi sajt na kome će moći sve ovo da nađu, kao i sama bazična etarska ulja, znači ako neko želi da pokuša nešto sam da napravi, tu smo da pomognemo. Jel možemo nekad nešto? Možete, naravno. Može mnogo toga da se uradi. To izgleda komplikovano, ali i nije tako. Pa nije, treba samo malo volje i vremena. Znate, pogotovo recimo maske za kosu, maske za lice. Najzdravije su maske koje napravite u kuhinji. Malo kvasca, malo jaja, malo jogurta, malo meda. Dajte nam neki recept. Evo sad se nabrojali. Da, pa med i banana za recimo masnu kožu. Na pari, ali tako? To se pravimo na pari? Ne morate da izgnječite bananu, dodate malo meda ili jogurta. Tako je, nanesete na lice, skinete posle 10 minuta i koža diše. Zapravo, mi mnogo toga unosimo što nije hrana. Pogotovo ta hemija sa kojom želimo da sebi pomognemo, da bude lepša koža, da bude lepša kosa, a u stvari unesemo gomilu stvari koje posle imaju neke propratne efekte koje nam ne trebaju. Vaša kosa je... Oh, hvala. Fantastična. Pretpostavljam da i vi nešto stavljate. Pa, samo prirodne, tako je. Iako ste i šatirani, ali imate i... Prirodna mi je kosa potpuno. Potpuno. Čak i boja, da. Znači, niste šatirani. Nisam. Sve je prirodno, što je vrlo bitno. Tako je. Nema hemije. Nema. I zato smo se i nazvali Oraj, da nas to podsjeća. To je zapravo po moje baki, pošto uvek mi smo imali orah ispred kuće, uvek je gorila, eno, deca sede pod orajem. I ostao je taj naziv. Gde god da se pojavimo, svi kažu, ne znam, to je lokalitet iz Vojvodine, to je lokalitet iz Srbije, lokalitet iz Bosne, tako da nekako za srpsko govorno područje prihvatljivo. Oraj zdravlja za naše bolje zdravlje. Nadam se. Verice, hvala što ste bili moje gošće. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala najlepše što ste mi pozvali. Gledaocima savet da posete vašu Facebook članicu ili dođu do Novog Sada. Naravno, imat ćemo uskoro malo prodaju, tako da će moći da dođu da probaju, testiraju, znači za sve postoje testeri, sve mogu da probaju, pomirišu. Na Spensu smo rekli tako 8. marta. Tako
je, tradicionalno za 8. mart smo tamo, ove godine od 4. do 8. marta, 5 dana, slobodno da dođu da probaju. Za cene vas nisam pitao. Cene su vrlo pristupačne, odnosno komercijalne proizvode, 2 do 3 puta jeftinije. A zdravije. A zdravije, potpuno. Hvala lepo. Hvala i vama na pozivu. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Saša Ignjatović. Oni su vlast i mogu menjati nazive ulica kako god i kad god hoće. Slepački sokak je odavno dobio svoj naziv opravdan i trajan. Sofiji je pri izlasku iz zatvora inspektor rekao da se duveče spakuje, da će je preseliti u Ohridsku ulicu. Ovo im je valjda zadnja ofanziva, koju su nazvali nacionalizacija. Već je 1958. godina, a ja sam i dalje na frontu, pomislila je Sofija. Za nju, Sofiju, Bog i politika su isto. I Bog i politika su ideja rođena u glavi čoveka. I Bog i politika traže verovanje i pokornost i stalno dokazivanje i potvrđivanje lojalnosti. I Bog i politika obećavaju neki bolji i lepši život. I od Boga i od politike se treba bojati, pošto su oni gospodari i odlučuju o životu i smrti. Shvatila je Sofija gde je pogrešila. Nije poštovala onu prvu zapovest, a ista je. I onog na nebu i ovih na zemlji. Ja sam Gospod Bog tvoj i nemoj imati drugih bogova osim mene. Na ovaj način sam predstavio glavni lik u knjizi, u romanu Slepački sokak. To je Sofija, žena koja je imala jako tešku sudbinu, jako težak život, a to je posleratna situacija, odnosno doba nacionalizacije i sve je to nju stiglo i jako težak život je imala. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, ukratko i predstavio sam moj današnji gost, Sima Ćosin, dolazim iz Novog Sada, dobro mi došli. Bolje vas našao, hvala. Vi ste iz Srbobrana, je li tako, rodom ste iz Srbobrana, živite već dugo u Novom Sadu i pensionisani ste u Novom Sadu. Jesam, da. Pa, odradio sam svoj radni vek, puni radni staž, 40 godina. Radio sam na medicinskom fakultetu u biblioteci kao knjižničar i ceo život sam bio okružen knjigama. Pa onda ste pomislili u tom trenutku, odnosno već kad razmišljali ste o tome, zašto i vi ne biste imali svoje... A nisam. A niste? Nisam. To je stručna medicinska literatura koja meni baš nije tako bliska, ali jesam. Uvek me je knjiga okupirala i čitao sam puno, ali uglavnom ove klasike. Slepački sokak, vaš prvi roman. Jeste. Dobili ste i nagradu. Jeste, dobio sam nagradu u ediciji Pegaz, prvo osvojeno mesto za prvi roman, tako da nisam džabe godinu dana pisao. Lepo. Tema životne priče ljudi, to je drugi svjetski rat u pitanju, ima malo i politike, ali i raznih sudbina. Ima raznih sudbina, pa sam naslov kaže Slepački sokak i sad i pretpostavka je koji svet živi u Slepačkom sokaku, znači to je jedna krajnja sirotinja. E sad, za nekog ko, kažem ovdje na jednom mestu, nikada se nije menjala struktura stanovništva u Slepačkom sokaku. Rođen slepac, umro slepac, ocelio se slepac, doselio se slepac. I to je nekako prirodni tok. Međutim, kad se jedna gospođa koja je na dvoru živjela i koja je studirala u Beču i koja je živjela sasvim drugačije, dospe u Slepački sokak, onda to jeste za priču. Onda je to nešto sasvim drugo i sasvim posebno. Govorimo o jednoj varošici. U toj varošici o kojoj govorim ne postoji ulica koja se zove Slepački sokak, ali postoji u susjednom selu, tako da zvanično ime te ulice je drugačije, ali sad da nekog recimo pitate gde je, ne znam, Ohridska ulica, niko neće znati, ali da pitate gde je Slepački sokak, svako će znati. Je li možda sledi nastavak romana, razmišljate o tome ili ćete možda nešto drugo sasvim pisati, preći na poeziju, prozu? Ne, neće biti nastavak romana, i ovo sam malo preopširno uradio, ali pišem drugi roman. Pišem drugi roman i pri kraju sam. U tom romanu neće biti politike, dakle, bit će isključivo životne priče. Književna omladina ostala iza vas, pozdravljamo Vericu. Da, pozdrav urednici, izdavač je Književna omladina Srbije i eto, uvek govorim to kako je, dok sam pisao, nisam mislio na to
koji problemi su kad se počne ići od izdavača do izdavača. I eto, književna omladina Srbije. Je planirate neku promociju ovde u Pazovi, okolini, Srem, da možemo... Bih vrlo rado ako me neko pozove. Vidite se vi i sami, neki možda i ne znaju za vas, zašto da ne? Pa bih to... Ja ću vam dati kontakte, zašto ne? Hvala, ljubazni ste. Eto, treba knjigu predstaviti i treba sve tu to... Predstaviti je čitaocu. Pokazati, da. Hoćemo da čujemo još nešto? Da, može. Iz knjige? Ima tu dosta tužnih i sumornih stvari, obzirom da je to takva tema. Ali evo, predstavit ću jedan lik malo vedriji. Samo da dođem do njega. Često, bar prvi dana po dolasku na salaš, taca bi popodne pomislio na onaj svečani, plehani zvučnik na banderi kod njihove kuće na ćošku. Falio mu je. Voleo je da sluša borbene pesme i znao ih je sve na pamet. Kada je prvi put čuo pesmu Konjuh planinom, sav se naježio. Nisu na njega ostavile tako snažan utisak reči te pesme, koje prvi put i nije baš dobro razumeo. Ježio se od dubokog glasa Miroslava Čangalovića, koji je pevao tu pesmu. Zvučnik je bio tako jak da je sve mogao čuti i u sobi, ali on je uvek izlazio u dvorište i na ulicu da bi što bolje čuo. Zahvaljujući tim pesmama i glasu Miroslava Čangalovića, taca je uvek i nehotice oslušao od sve vesti. Uvek je bio informisan gde su otputovali drug Tito i drugarica Jovanka, s kim su se tamo sretali, o čemu su razgovarali. Čekao je da onaj ženski glas iz zvučnika kaže, a sada će vam operski pevač Miroslav Čangalović otpevati Konjuh planinom. Bio je razočaran kada bi pevao neko drugi ili nešto drugo, osjećao se uskraćenim. Džaba bi slušao vesti. Simo, hvala lepo što ste bili moj gost, prijatelji, naša misija vas pozdravljaju. Nadam se jednog lepe promocije u Pazovi ili okolini da dođemo i da se upoznamo sa vašim slapačkim sokakom. Vrlo rado, eto, ako dobijem poziv, rado ću doći. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala vama, prijatno. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Kako biste upoznali život, morate mnogo voleti. Još jedno naše druženje, polako privodimo kraju. Vaše primetbe, sugestije i pohvale putem naših društvenih mreža. Gledajte nas i u repriznim terminima. Ko ima sreću, nije mu potreban razum. Ko ima razum, potrebna mu je sreća. Gledamo se sledeće srede u isto vreme. Do tada, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.